Evolucije, devolucije, ali ne u tom smislu biološke evolucije, ali da ne zalazimo sad u tu problematiku, to ćemo drugi put. U smislu razvitka. Sad mi smatramo da smo, evo, da je naša civilizacija sad 21. vek, mi smo razvijeni, mi smo kulturni, mi smo postigli određeni nivo civilizacije koje je na nekom mnogo većem nivou nego recimo naši preci. I razmišljamo tako, znači naši preci su bili primitivni, mi smo sad i pametniji, i bolji, i moralniji, i sve to, i mnogo više znamo, i tako dalje. Međutim, sa druge strane, različite istraživanja, nalazišta, čak razmišljanja dokazuju da to nije tako. Čak ima razmišljanja da postoji praktično devolucija, ne evolucija. Mi smo u tehnološkom smislu i tekako možda napredovali u smislu, recimo, možda u onom smislu, ono što je bilo bajkovito, znači što je bilo samo u bajkama, znači da se putuje, da ono gledaš u magično ogledalo, da budeš ovamo, onamo, sve te stvari smo manje više u praksi su naša svakodnevnost. Ono što je bilo pred 50 godina, pred 20 godina već nezamislivo, sad je prosto za našu decu stvarnost. Međutim, šta vi mislite, da li smo mi pametni, sposobni, bolji od naših predaka i od njihovih predaka, od ljudi koji su živjeli recimo pre samo 1000 godina, ne pričamo pre 3-4000 godina? Hvala za pitanje. Ja moram da kažem samo prvo da ste vi u pitanju dali gotovo ceo odgovor ili ste ga potpuno nagovestili. Znači, mislim da smo mi tu obojice da mislimo isto o tome da li smo napredovali ili nismo. Znam da će nam zameriti, budući da imam iskustvo sa emisijama, obojici će nam zameriti što smo jedno drugom uskakali u reč. Pričali smo isto vremeno, onda ljudi ne mogu da razaberu jasno ko je šta radio, što su navikli mehanicistički da razmišljaju. Da, ali meni to ne smeta, možda će nekome ko nas sluša zasmetati. Ja sam tu radio ono što ne treba i vi, obojica. Ali dobro, da vam kažem, pitanje je najprirodnije. Naravno da bi odgovor odmah mogu da bude nismo ništa uradili posebno. Ne možemo da kažemo da smo bolji od prethodnih generacija, što negde izgleda paradoksalno, ali je načinom kako razmišljamo normalno što smo došli u ovo vreme, dakle baš tako, da negde smo uspjeli nešto, govorim o ljudskom rodu, pa govorim da to u množini, dakle mi smo nešto kao ljudski rod uradili, što može da se smatra napredak, ali da smo mislili na vreme ne bismo došli do ovoga. E tu sad dolazi o tome šta znači misliti na vreme. Pa recimo ne bi mogao da se napravi atomska energija koja je korisna za čoveka, a da pritom nismo rešili pitanje nuklearnog otpada.
I onda kad dođeš, koristiš atomsku energiju i termoelektrane, a ne znaš šta ćeš sa nuklearnim otpadom, onda njega zatrpavaš, pa ratuješ zbog toga da bi našao prostor gdje ćeš da ga zatrpaš, pa onda bacaš u okeane, kao što su radili razne mora, pa onda uništiš tamo biljni i životinski svet i prosto nisi domislio, znači nisi razmišljao kako treba. E tako izgleda i ovo ukupno sa tehnikom i tehnologijom. Da, ovo je sve tačno, kad izoluješ to, kažeš mi smo napredovali. Ali kad ti vidiš šta, kolika je šteta napravljena, kolika je šteta napravljena samo u industrijskim periodom, koliko smo zagadili i šta smo sve uništili sa razvojem industrije, da bi sad navodno ovo bio postindustrijski period, pa izgubili smo i resurse, potrošili smo resurse ove planete. Neko kad bi razmišljao sad od mene, da je neko pitao sam pametan nekad bio, ali mislim da ja bih rekao šta će nam to sve? Šta će to nama ako će ishod biti takav kakav je početak 21. veka? Šta će nama kada mi nismo trebali da pipnemo ništa od onoga što je Bog stvorio? Pričamo opet, vidite kako to izgleda, kao da sam neki teški vernik. Ne, to nije tako. Istina je to. Dakle, istina je da smo razmišljali na vreme, možda ništa ne bismo pipnuli, jer sve to što postoji u zemlji je trebalo da ostane u zemlji. Znači, i zlato, i srebro, i bakar, i šta god. Znači, šta god smo mi izvadili iz zemlje, to nije trebalo da radimo. Zašto? Zašto sve to imalo svoju ulogu. I sad kad mi, recimo, i kad izučimo sve te elemente koje smo mi, recimo, izvadili, pa neko kači na sebi, pa imamo zlato ovam, onom, samo nije tamo gde treba. Alhemičari, recimo, kad razmišljaju o tom istom svetu, oni kaže, pa ovo nije, to niko nije trebao da pipne, to nije smelo da se radi. A mi smo sad pokupili, pa to je i glupost, i bezobrazluk, i arogancija, i ovaj, put ka ratovima, sve... Sve smo uradili što ne treba da uradimo, a mi mislimo da smo uradili sve što treba da uradimo. Jel mislite da znamo šta je to atomska energija? Jel mislite da znamo šta su to geni? Ne, mislim da znamo. Vidite da medicina napreduje sve više i više, znači fantastične rezultate. Međutim, ljudi su sve bolesni. Pa ne, ovo primjer, sad sam mi rekli, pa divan primjer. Ja sam bio na jednom naučnom skupu, pre toga sam bio na koronarografiji. Da. Dva puta. I sad na naučnom skupu govore fizičari da je zračenje na koronarografiji 3000 puta jače nego na rengenu. A na rengenu ima propis da ne može više od dva puta godišnje. Nema uopšte, zato što je to najbolja metoda da se vidi stanje srca. Znači, on je potpuno zaboravio ovaj element da smo mi energijska bića i da je opasno ozračiti nekoga. I sad, šta mi nemamo? Evo, recimo, ulazim u svoju oblast. Ja sam pisao u knjizi Utjecaj na ljudski mozak, odnosno zove se neokortikalni rad, o zračenjima. I tamo sve piše da, na primjer, da ako je naše srce vibrirano za toj frekventnom opsegu i imaš aparat koji vibrira na istom frekventnom opsegu, utiče na srce. Ako imaš aparat koji radi na frekvencijama na kojima vibrira ljudski mozak, utičeš na mozak. I sve to, znači, to se tamo piše. Mi imamo toliko antenskih sistema, oni su načičkane su nam krovovi. Nemamo pojma ni ko to stavlja, ni po čijoj odobrenju. Da li su to stručnjaci samo za tehniku ili su to stručnjaci za ljudska tela? Znači, da li ti isti ljudi, da li to daje neko odobrenje ko zna na koji način utiče neko zračenje na čovjeka? Ne. A koliko puta sam, ne samo ja ću sad reći, evo, spomenut ću imena, ajde kažem, Zvonimir Janković, jedan od najvećih stručnjaka za elektroniku kod nas, on je napravio i ovaj, radijan 1 i radijan 2001, pravio istraživanja u kulama tamo na Trošarini i dokazao je da 6 pratova od ozgo, od antenskih sistema, pa prema dole svi imaju iste simptome.
Znači, kad će to recimo neko da reaguje na takvu informaciju i da recimo ljudi koji se bave neutralizatorima ili dobro, nekom zaštitom ti i oni... Ti ljudi koji imaju te simptome... Ljudi koji... Oni toga nisu svesni, ovdje niše od stana do stana, niko ne razgovara međusobno o tome šta ja znam šta moj komšija, u kakvom je on stanju, niti mi on priča, niti ja njemu pričam, niti imamo vremena za to, ne razmenjamo informacije. On je to sve zabeležio u svojim radovima i pričam... I oni ništa nisu radili. Kome? No, oni se obraćaju svim institucijama, jer mi verujete, Branko... Vučetić, koji je više nije živ, ali neutralizator i radio generator pozitivnog zračenja, on je ispitivao sa svojim uređajima zračenja i pisao o tome tačno kako izgleda zračenje, recimo, nekog dalekovoda, kako je zračenje antenskog sistema, tog i tog, sve je to, i pisao je svim institucijama i mislim da je dobio odgovor od nekoga. Pričamo o tome u kakvom vremenu se živimo i kao odgovor na vaše pitanje da li smo napredovali. Ne, sistem ne reaguje ništa. Milan Vidović je rekao za pilon na Novom mostu da je tamo antena Harpa, niko nije rekao da nije u pravu ili da je uznemirio javnost ili nešto, da ili treba on da odgovara ili oni koji su to uradili, koji je on u pravu. Dakle, govorimo o sistemu koji ne reaguje ni da se. Moglo bi da se to ispita. Vidite, imamo sve više aparata koji bi trebalo da nam olakšaju život. Imamo sve moguće. Naše, recimo, bake nisu imali niti mašinu za pranje, niti mašinu za... Nisu imali čak ni špored električni, nisu imali nikakve aparate. A čini mi se da su bile i zdravije i imali više vremena i za sebe i za sve nas. Sad bi imamo toliko olakšavajućih aparata, a prosto čini mi se da nemamo uopšte vremena za sebe. Imamo sredstva za komunikaciju, možemo u svakom trenutku da komuniciramo sa svakom tačkom na planeti. Mi uopšte se ne viđamo i ne razgovaramo između sebe. Smatrate da mi više komuniciramo sada nego ranije. Pa, imamo više vremena sada za sebe nego ranije. Serž Moskovici... Jesmo zdravi, jesmo lepši, jesmo bolji nego što smo ranije. Serž Moskovici je u jednoj radio emisiji rekao, nemamo vremena da imamo vremena. I suština je u tome da je čovjek stvarno od sebe zatrpao u vremenu, ovoj informatičkoj eri, informacijama. Mi se više i ne krećemo zbog toga što nema vremena. Znači, definitivno, mobilni telefon, nosimo računare svuda sa sobom, imamo komunikaciju na veštački način, a nemamo je na stvarni način. Ljudi su nekad gledali jedne druge, radovali se jedne drugima, susreti. Vi imate sad to kad imaš veš mašinu, ali ti sad imaš, ljudi su imali nekoliko odeća, što bi rekli. Obuku se i to im je bilo dovoljno. A sada imamo pune ormare odeće i treba to sve i oprati i srediti. Znači, nismo nešto zaglavili upravo oko načina razmišljanja. Znači, definitivno, jedino što ja osuđujem u tome što nikad nismo domislili stvari. Lako je u toj sferi misliti, kako mi kažemo misliti, a to je već po znaku navode, mi uopšte ne mislimo i to je naučno dokazano da ljudi ne misle. Da zaključimo, vi smatrate da nemamo neki ko zna kakav napredak i da ovaj napredak što se tiče tehničko-tehnološki, tehnistički, kako da kažemo, to nije nešto naročito doprinelo da mi budemo uopšte i bolji, i pametni, i zdraviji, a još manje duhovniji. U svakom slučaju mislim da se to ne može smatrati napretkom. Znači, to je najvažnije jer kad se uzmu te komponente i pristupi životu, kako god uzmemo, koju god klasifikaciju... A zbog čega je to tako? Šta mislite? Zbog čega je to tako? Evo ja da vam nešto samo, kako da se kaže, nabacim. O nama rešavaju ljudi koji nisu informisani. Sa jedne strane se insistira na to da struka treba da donosi odluke. Sa druge strane, ta struka, kao što vi kažete, pošto nemamo vaspitane vaspitačice, a i to što se uči u školama, teško da odgovara baš onome. Jel, recimo, evo uzmemo medicinu, uzmemo šta god, dok mi učimo, evo to što uče sada studenti, to je već prevaziđeno. Znači, došli smo do novih saznanja, čak i do fundamentalnih otkrića,
o tome kako funkcioniše ljudski organizam, kako funkcioniše ćelija. Otkrivaju se novi organi, otkrivaju se novi ligamenti, tetive se otkrivaju. Mislim, to je nešto paradoksalno u 21. veku. A sa druge strane, evo, praksa pokazuje, kao što smo rekli, što više napredujemo, to smo sve bolesni. O čemu je tu uzrok? Da li je uzrok zbog toga što jednostavno neko postavlja sistem i neko rukovodi sa tim sistemom koji je izvan sistema, koji ništa ne razume, recimo, to su, recimo, političari sa jedne strane, sa druge strane su, recimo, investitori. Ako je neko uložio, recimo, novac ili napravio određeni program i tako dalje i sad kaže, pa šta mene briga ako je nauka dokazala da to više nije tako, mi ćemo ta otkrića da zapostavimo i da teramo po svome dok se meni isplati. Pa kad se meni isplati, onda možemo da menjamo sve. Pa da, kad bismo tako razmišljali, onda bi najpre optužili, ajde kažem, taj neki pristup životu pozitivistički. Znači, pozitivizam je iza toga, a onda je tu i mamonizam. Dakle, jako je važno da shvatimo da živimo u vreme mamonizma, što znači da nam je novac najvažniji, ali to je neko ubacio tu klicu, što bi rekao. Novac je najvažniji na ovoj planeti i to je taj mamonistički bog. Mamon je bog novca. I sad mi živimo u tom svetu, ali ako hoćete da se izmaknete malo pa posmatrate celinu tih događaja i celinu sadašnje stvarnosti na planeti, onda možete da kažete da bi svi putevi doveli do ovoga. Prvo, ako smo se razvijali kako to piše u nauci, onda je normalno da nekad dođemo u ovo vreme u kome se nalazimo, čak da niko ništa nije uticao na to, nego jednostavno smo dorasli dotle, sve zajedno, nemamo dovoljno znanja i nismo našli načine da oni koji nas vode budu probrani, da to budu najbolji među nama, najkvalitetniji, da oni imaju dovoljno svesti. Ne, znači mi smo došli do tog nivoa svesti, sve zajedno. Sve zajedno, tu sad što mi štrčimo, što smo svi različiti i sve to drugo, ali, znači, može da se naći opravdanje u tome da mi ne zaslužujemo bolju stvarnost nego što imamo, jer smo se tako razvili, došli smo dotle. To je jedna priča. Druga je priča da neko uticao na to. E pa, kad se kaže da je neko uticao, onda možemo isto tako kažemo da su to ljudi koji su gramzivi, dakle, zato što idemo ka Antihristu, znači ka jednom čovjeku koji će imati, kupiti ostatak planete od ostalih, jer tako izgleda. Znači, 1% ljudi raspolaže sa 99% kapitala. A šta će mu to? Pa ne, to je druga stvar, to je razborito pitanje, šta će mu to? To on ne misli, on je moćan, on radi to. E to je taj pozitivizam. Tako je učeno, to su kapital odnosi. U kapital odnosima čovjek koji je postao taj kapitalista, on razmišlja da je to zaslužio i da je to svet koji je pravedan, jer su i pravnici ga verifikovali. Znači, naš pravni sistem i svaki pravni sistem zapravo je opravdao pljačku. Dakle, vas pljačka, svi nas pljačkaju, nas država pljačka. Mi smo se udružili u državu, a država nas neprestano pljačka. Ko se kaže, to je taj svet od pohote, pohlepe i gramzivosti. E, mi se u njemu nalazimo. Ali zašto to? Ja ću reći samo jedan isto primjer koji je nevjerojatno. U udžbenicima piše jedno, a u knjigama piše drugo. U naučnim knjigama. Budući da se ja bavim naukom, ja pročitam sve knjige iz svoje oblasti koje su aktualne. I dođete u ovu situaciju da je, na primjer, pitam veterinara koje životinje imaju dušu. A oni su učili da životinje imaju dušu. Ja pitam, ako je neko student, na kojoj godini? Jer niste učili da životinje imaju dušu? Kaže, nismo učili. Završeni veterinari koji su završili fakultet, rade na životinjima, oni ih i seku i bodu i rade sa njima, a oni ne znaju koja životinja ima dušu. E sad njima kažem, znate kako je prosto saznati ko ima dušu?
Svaka životinja koja ima mozak, ima srce, ima i dušu. Znači, samo vidite životinje koje imaju srce i mozak, znajte da imaju dušu. A zašto? Zato što imaju i misli i emocije. Dakle, zato što je za um su vezane misli, za srce su vezane emocije. Znači, imate organ koji je vezan za emocije, eto, recimo, to je srce, imate mozak koji je vezan za misli. Kako je moguće da ne znate to, tu stvar? E sad ja to učim iz drugih nekih knjiga koji nisu ušli u udžbenike i on ne može to da zna kad nije učen. Rekli ste da i životinje, odnosno da biljke osjećaju isto tako. Tu sad počinjemo priču. Ako ti shvatiš da životinja ima dušu, onda ćeš početi da ih razvrstaš i po tome životinje sa dušom i životinje bez duše. I onda ćeš početi da razmišljaš kakav je taj svet. I da imate životinju koja je stacionarna životinja. Koja, recimo, ima morske životinja koje lepo, one se kreću, imaju mozak, sve to, dok se negde ne stacioniraju. A tog momenta same sebi pojedu mozak. Jer im ne treba više mozak. Dakle, sve te stvari postoje u ovom svetu, našem. Pričamo o tome kako malo znamo i naravno da nećemo odgonetnuti pravu istinu ko to utiče na nas da budemo takvi kakvi jesmo. Pa evo, sad smo došli dotle da Stephen Greer između ostalog govori o vanzemaljcima koji su sa nama, pa onda imate recimo grupu Majestic 12, pa imate mnogo tih dokaza da je još neko tu prisutan sa nama, da ne pričamo o Sitchinu i sličnim stvarima koje je on opisao kad je govorio o Anunakijima i o ovim biblijskoj priči o Elohimima i tako dalje. Znači, dakle, mi mnogo, u suštini, u školskom sistemu, izuzetno malo znamo da bismo znali zašto smo ovde, gde jesmo i zašto smo došli do ovih nedaća u kojima se nalazimo, izazova i ovih iskušenja koje nastojimo da rešimo. Da li smo mi došli do toga ili to nešto? Ceo ljudski rod, znači mi. Ili to neko prosto... Ne, to smo mi došli. Svi mi. Znači, svi smo mi odgovorni. Svi. Ne tako... Svi smo odgovorni, znači ja sam svestan svoje odgovornosti sve vreme, tako da ne mogu da pobegnem iz sveta u kojem se nalazim. I mislim, ako ne preduzmem ono što mogu da uradim, da sam u grehu i da grešim. Znači, ako svako krene od sebe... Svako bi trebao da uradi najviše što može. A ti ljudi koji očekuju da će neko drugi da rade njihov posao, oni su i u grehu i greše. I zato dolazimo do ovakvog. Pa tako je, zato što svi misle da će to neko umjesto njih da uradi. Dobro. Šta mislite o drevnim učenjima? Evo, to je povezano s ovim prethodnim, o devoluciji, evoluciji, kreaciji. Šta mislite o tim drevnim učenjima? Ima sjajnih. Koje su vrlo, vrlo drevne. Sa jedne strane, i to dovodi do toga, znači to su praktično takve mudrosti. Recimo, evo, i neki od naših ljudi, i uopšte je primećeno da, recimo, evo, ove staroindijska učenja su vrlo slična ovim najsavremenijim teorijama atomskih fizičara, samo je tu različita terminologija. Oni pričaju o nekim subatomskim česticama, ovi imaju neke druge termine, a u stvari mu dođe na isto. Znači, oni su na određeni način znali strukturu, građu, ono što se sad otkriva kao... Sa tim razvijem, oni su praktično znali. Znali su mnogo i o kosmičkim kretanjima, o ciklusima, o planetama, o konstelacijama. Postoje drevne učenje, uzmimo hermetizam kao osnova svega, uzmimo ono vedsku, ono što kažemo književnost. Neke stare tekstove ovih severnoameričkih indijanaca do kojih uopšte smo mogli da dođemo zato što je ova naša napredna civilizacija sve to spalila do čega je došla. I evo staroegipatski tekstovi, tibetanske ove drevne knjige. Pa mislim da je sreće što nije sve uništeno. Dakle, mi smo znali za drevna učenja, da su uspeli da oni koji su uništavaju istoriju, istinu i sve što im nije odgovaralo,
mislim na vladare, sreće što nisu sve. Moram da vas prekinem apropo toga, zar nije primetljivo ovo ono što se sada dešava? Evo recimo u Siriji ili na tamo na Bliskom istoku gde se vode ratovi, šta se dešava? Uništavaju se kulturni spomenici, tako je li tako? Uništavaju se neke drevne ostaci civilizacije i tako dalje. Dolaze neko i kaže ovo više ništa ne važi, sve to treba da se uništi. Stvara se neki novi način razmišljanja, nešto. Zar treba da se uništava? Verujte da me boli to što sve ovo što ovi koji uništavaju trenutno, recimo da ne idemo u istoriju, to su sve hrišćani. Znači, ne možda kažemo da ne stoji i Vatikan iza toga i da ne podržava i da su ovi u NATO-u i u Sjedinjenim Američkim Državama i u suštini zapadni svet, da je to religija uglavnom hrišćanska. I da hrišćani sad uništavaju civilizacije po planeti, mislim i u Afganistanu, ono što su uništili one spomenike, i u Iraku što su uništili spomenike, i ovo što u Siriji, znači neko, oni to mogu da rade kod naroda koji je nepismen suštinski, jer ih ne interesuje ni istorija, ni stvarnost, sadašnjost, a na neki način onda ih ne interesuje. Ima slučajeva i ovde da su to radili, evo potapali su manastire. I to rade, da, i to rade. I da, potapaju manastire. Da, vidite. 700-800 godina star, mislim. Ajde, ali suština je ovo što, ili početak pitanja je važan zbog drevnih učenja. Znači, uništavaju se zapravo sve informacije koje ne odgovaraju vladarima. I takozvanim vladarima iz senke. Ili onima, ja ih zovem jezuitsko-vavilonskoj eliti koja je očigledno vlada svetom. Možete tu dodati još mormone. Ili se možda sakrivaju? Nima ne odgovara istina. Ali oni to čuvaju za sebe. Pa ne mogu da sačuvaju, jer ni oni ne znaju gde je svet. Znači, to bi bilo divno da su oni pametni. Neprestano govorim da su oni glupi, jako su glupi. I to bi rekao Aleister Crowley da su to budale. Dakle, vladaju budale, jer budala neće nikako to da uradi, jer on ne zna gde se šta pohranjeno. Kad bi on znao, mislite da oni imaju neka posebna u škole? Ne, završavaju Cambridge, Oxforde i slične škole, idu u Yale i slične institucije i lažu ih. Dakle, i oni porastu u vladare. Znači, dobiju tu ulogu da vladaju, a pritom su to suštinski bitange. Dakle, oni na našu nesreću, da su dobri, da su pametni, ne bi to radili. Ali oni rade, uništavaju kulturu. Šta znači drevna kultura? Pa nisu samo objekti drevna kultura. I nisu samo dokumenti to. Znači, vraćamo se u drevnu kulturu koja je jako važna. Dakle, definitivno vedska civilizacija. Vede. Ništa niko bolje od toga nije napisao posle toga. I kad gledate, sam kad pročitate vede, vidite ceo svet da je sasvim drugačije. Meni se sviđa ono što su radili Bela Hamvaš, recimo, i Gurdjijev ili slični ljudi kroz istoriju, koji su govorili kako to nekad izgledalo i pravili taj mozaik istine koji je, jednostavno vidite da je to sve tako i da je to sve istinito. A ono što današnje vreme u tom pozitivističkom pristupu, to znači da je razdelio celo na segmente i izdrobio je zapravo istinu, jer mi smo, sve je izdrobljeno, ljudski organizam je izdrobljen, dakle, zato se i dešava da ne mogu holistički ništa da urede, lekar za uho, grlo, nos, ne može nikad do kraja da shvati zašto je, šta je uslovilo, što bi rekli Luzeru, kao tu bolest, jer ne sarađuje i ne može sarađati sa drugima. I to izgleda kao kad slepci pipaju slona. Ono što sam siguran, zašto su ti ljudi nekad znali, gotovo koliko mi, možda i više od nas, je da postoji jedna univerzalna metoda, ona se zove analogija. Sama analogija je dovoljna za sve. Znači, vi kad, ako gledate nekog gurua indijskog koji sedi na jednom mestu, da ne kažem godinama, znači sedi na jednom mestu i samo posmatra ono oko sebe i sve zna. A dobro,
Znači, ne, zato što nešto, ne dolaze njemu informacije. On samo razmišlja o tome što vidi ispred sebe. Ako razmišlja o travci i vidi kako raste, on će mnogo toga da shvati. Priči holograma, znači sve što... Da, ne, ali zato što mi dobijemo, mi sve vreme imamo informaciju oko sebe. Samo što smo nesvesni i neko neće da uključi mozak, neko ga uključi. Ali na svakom mestu, što bi rekli ono, svi putevi vode u Rim. Na osnovu svega oko nas se može shvatiti stvarnost i kosmos i sve, prirodni zakoni. Na svakom mestu to čovjek može, da ga zatvori u zatvor, da bude ceo život u zatvoru, on će shvatiti istu stvarnost. Znači, pričamo o tome koliko mi mistifikujemo zapravo tu stvarnost i možda ovo što ja govorim izgleda mistično. Znači, ne to... možemo da uništimo. Definitivno, mi smo svi, ajde kažem, bića, savršena bića. Mi smo stvorenja koja su savršena, koja su nesvesna svoje savršenosti. Nesvesna svoje savršenosti, lepo rečeno. Dobro, recite, šta vi mislite, ko su ti, ajde uslovno rečeno, vladaoci, zašto oni to radi? Mislim, to izgleda absurdno, objektivno gledano uništava se planeta. Ako oni žive na ovoj planeti i misle da žive na ovoj planeti, ali uništavaju isto i oni uništavaju svoj dom. Jesu to neki besmrtni, neki, ne znam šta da kažem, vanzemaljci, nešto, mislim, zašto se to radi, što se radi? Nisu oni besmrtni, rekao sam, to su budale. Dakle, mislim, definitivno gramzivi ljudi koji samo vide mister dolara. Nemaju oni nikakve logike. Dakle, vi kad razmišljate, jer mi moramo da razmišljamo, sve vreme se nastojimo da mislimo. I kad razmislimo o njima, ko bi to mogao vi vidjeti da je to sve suludo. Znači svaki njihov potez je besmislen. Da oni znaju za dušu, oni bi prvo čuvali svoju dušu. Ali oni izmišljaju pare, oni imaju moć da izmišljaju, odnosno imaju licencu da izmišljaju pare. Prosto njima pare... To su oni sami sebi. Jeste, ali njima pare nisu problem. Pa nisu da što mogu da ih štancaju, da rade što hoće. Jesu, oni mogu da ih štancaju. Tako je. Pa prema tome, zašto kažemo da, evo, da su pare problem? Pare nisu problem. Pare njima nisu problem. Pa jesu problem, ako on može da ti uzme. Pare su nama problem. Pa parama će da kupi, oni to rade, recimo kupiti recimo grčko ostrovo. Jeste, ali za i Grci naši... nemaju to ostrovo. Jeste. I šta sad, kako nije uticao? Ali za njih nisu problem, oni pare prosto izmislili. Tako sa ali utječu ti barama i pristupom novca utječu na sve. Oni kupuju nas, kupuju naše vreme, naše tako zdravlje, i čoveka. Naš rad, kreativnost, sve to kupuju. Tako je. Eto, kupuju novce. Prodajemo za to. Tako je. Mi im to dajemo zato što verujemo da to što su oni... Ljudi ne mogu da izbjegnu taj svet, oni žive u tom svetu. Ne mogu, pa ima ljudi koji su stvarno da nemoćni, da mislim, ne mogu. Nemaju dovoljno da opstanu u takvom svetu. Molim? Da se stvori neki drugi sistem vrednosti koji neći, će jednostavno... Mi zavisimo od tog sistema i sve dok... Ove... Taj sistem nam je nametnut. Yes. Pa zar ne možemo da budemo pametni i da... Pa osvešćenje će nam da obezbediti, a to mora da bude osvešćenje ne samo nas, nego i njih i nas. Jer su oni isto bića. Mi, da ne bismo izmislili neka bića koja ne postoji. Ovdje na ovoj planeti, koja može, stvarno je moguće da dođe neko do nas koji je tehnički i tehnološki... To je utopizam da će oni da se osveste. To je utopizam koji je bio na početku pre marksizma. Isus je rekao, preće kamila da prođe kroz iglene uši, no što bogataš se odrekne svog bogatstva. Da. Oni neće da se osveste, teško da se oni osveste. Da se nešto razumijem, ovo sad ja sam želeo... Budući da sam napisao nekih 13 osnovnih knjiga, ja sam želeo da moju knjigu, te moje knjige kupi komplet neko od dece ovih najbogatijih, Krezova recimo. Znači nekog naftaša tamo, da. Oni njega školuju, pošalju ga u Washington, u New York, u London na školovanje i... Što se ne bi dogodilo to da neko od te dece pročita nešto, shvati i zaključi da je to glupo. To se događa. A onda on poraste i dobije ulogu moćnika i nešto uradi. To se događa. Dakle, mi bismo smatrali da ovaj svet izgleda
definitivno uništen ako ne bismo širili svoju misiju, ako ne bismo radili ovo, ako ne bismo imali ovakve misije. I to otprilike liči upravo na sejanje. I vi ako padne seme na plodno, to nešto će se dogoditi. Ne možemo nikada da kažemo da se to nikad neće dogoditi. Mislim da postoje ti periodi. Druga stvar, da ne pričamo o kosmičkim, znači postoje jedna druga stvar. Ne samo što će se najverovatnije dogoditi da će nekad seme pasti na plodno tlo, nego i kosmički ciklusi. Taj kosmički ciklus uvek se završi jedan i onda nastaje drugi. I zato ja verujem, ako je bilo nekad zlatno doba, pa onda ovo period apokalipse, tako ga nazvao Belat Hamvaš, i onda da sleduje ponovo zlatno doba. Dakle, dobro, nešto što je kosmički opravdivo zbog ritma, promjene ritma. Da ne treba da se radi sa Zemljom to što se radi, zato što Zemlja osjeća, Zemlja je živo biće. Tako je. Sve oko nas je praktično živo biće, treba mi da se na određeni način uskladimo, harmonizujemo sa tim. Naša svest koju nam je Bog dao, trebalo bi da jednostavno, da mi budemo svesni, da treba da se brinemo o svemu, a ne da uništavamo sve. Znači, zar ne postoji neka sila koja će jednostavno da spreči takve ljude ili da spreči... Mi smo ta sila. Da prosto uništavamo sami sebi, da uništavamo planetu. Ko nam je dao pravo da uništavamo? Niko ja, ali mi smo ta sila, verujte da će to, znači ta sila, jer uvek se to premešta, to je neka kosmička ravnoteža i ta energija, čas je na jednom tasu, čas je na drugom tasu. Za sad smo u toj situaciji. Je li postoji neki program, ili, odnosno progres, ili je to samo cikličko vraćanje istog, što kaže Nietzsche? Pa to izgleda kao klackalica, mislim, po meni je... Mi smo već rekli da ne postoji progres, vero ono što mi mislimo da je progres, to nije. Ne vidimo napred. Dakle, definitivno to je shvatanje nas dvojice. To ne znači da neko ne misli da je on sad napredan i da naši vladari ne misle da oni to rade najbolje što mogu. I gotovo svaki čovjek je, ajde kažem, toliko unikatan, da se ne bi čudio da naši vladari misle da su oni najpametniji. A evo, uzmite vladare, kao što ste rekli. Da. Evidentno je da oni sebe ne mogu da kontrolišu. Je li tako? Kad bi sebe mogli da kontrolišu, onda oni ne bi bili bolesni, ne bi bili nesrećni, ne bi bili nezadovoljni, bili bi savršeni, kao Bog. Ili kao Bogovi, u svom rečenju, ajde. Znači, oni sebe ne mogu da kontrolišu. Kako oni mogu da imaju iluziju da mogu nas da kontrolišu? Da mogu oni da imaju iluziju. Da mogu da kontrolišu ceo svet. Oni imaju iluziju, tako ste rekli, tako? Ja smatram imaju da imaju iluziju, ali je oni dokaz, misle da nemaju iluziju. Dokazano je da... I da imaju pravo da kontrolišu. Napravljaju jedno istraživanje. Da izigravaju Boga. Napravljaju jedno istraživanje s jednim američkim državama, na kome je ustanovljeno da 95% njihovih političara su psihopate. Jer mi očekujemo od psihopate da on bude, svestan da je psihopata. Pa šta znači, šta znači to da čovjek koji mi očekujemo od psihopate da on shvati da nije dobar, da on nije normalan. Zašto ostali ljudi to dozvoljavaju? Zato što su nemoćni, jer je to sistem. Ovdje je reč o sistemu, dakle definitivno pričamo neprestano o jednom sistemu u kome smo svi i u kome nijedan pojedinac ne može protiv sistema, jer vi ako štrčite... Kritična masa, osvešćenih. Dakle, sve više svesnih jednog momenta. Vidite, kad govorim o kritičnoj masi, moraju ljudi da shvataju da je kosmički zakon, da je to prirodni zakon, ili fizički zakon, kako god ga nazvali, ali po tom zakonu, kao kod namagnetisanja, dolazi kvadratni koren iz 1/100 čestica, kad se prepolarizuje, tada je namagnetisan predmet. Znači, tog momenta, to se događa u jednom trenutku. To važi i kod zakona, ajde kažem, polarizacije svetlosti, kod... procesa u organizmu, svakog, kod fotosinteze. Znači, fizički zakoni su primenljivi na... Tako, mi jednostavno ćemo doći do toga da će jednog momenta to da se dogodi. Znači, jednostavno će se to dogoditi. Znači, postoji progresija.
Ovde je reč o tome da su misli u istoj priči, da su misli energijske i čestične prirode, znači materijalne i energijske istovremeno, i da će po istom zakonu da se dogode promene na ovoj planeti. Jel vi smatrate da ova globalizacija koja je u jeku, to unificiranje praktično, ono što se kaže jednoumlje, pričalo se da je jednoumlje komunizam kao marksizam, socijalizam, a u stvari, kao što vidimo, ovo je mnogo veće jednoumlje praktično. Svi treba da razmišljamo isto, svi treba da se oblačimo isto, svi treba da imamo iste vrednosti, da kupujemo iste stvari, da volimo iste stvari i tako dalje. A sa druge strane, ako to tako prihvatimo, Bog je stvorio raznolikni svet. Svet je raznolik, svaki od nas je različit, je li tako? Svaka biljna životinjska vrsta je različita i svaka jedinka je različita. Znači sve ovo se bazira na toj različitosti. Kako može ta različitost da se svede, da se unificira? Jer smatrate da će taj proces globalizma nije prirodan, da će to da... Ja smatram da je sve prirodno. Dakle, mi moramo da prođemo kroz te faze i budući da je to ajde, kraj priče, što bi rekli kad bi neko vladao planetom, to bi bio kraj ove planete u smislu da se svi prethodni procesi poništavaju. Mi idemo ka tome, oni su moćni dovoljno da rade na tome, a mi, ovi drugi koji žele da se osveste, bez njih je nemoguća ta priča i tu je sad pitanje samo ko će da prevlade. Ja mislim da će se dogoditi tačno u onom momentu kad ovi misle da su završili priču i da su uspeli, da će tog momenta oni, da se dogodi ovaj suprotan proces. To se praktično i dešavao. Kaže još u knjizi o Tao, knjizi o putu, kaže ako ne postoji zlo, nećemo znati šta je dobro, ako ne postoji visoko, ne znamo šta je nisko, ako ne postoji zlo, nećemo znati šta je tačno. Dobro. I tako dalje. Međutim, u toj knjizi jasno stoji u drugom delu da ljudi ne bi trebalo da mnogo znaju. Kaže, ljudi ne bi trebalo da mnogo znaju, bolje da manje znaju. Sa druge strane, kaže, vladaoci treba da budu neprimetni. Jednostavno, da se ne zna ni ko je vladaoc, ni šta on radi, ni gde, ni šta i tako dalje, na neki način. A pa ako te bukvalno neko shvatio od ovih koji sad vladaju svetom, da mi baš nama se to događa, da ljudi sve manje znaju jer je njima stalo da sve manje znaju i mi ne znamo ko vlada. Znači one su uspeli u jednom i u drugom. Ja mislim da je lažno jedno i drugo. Dakle, da i oni koji vladaju nisu neprimetni, a to da smetaju ljudi koji više znaju, to je očito. Ali oni rade na tome da ti ljudi koji malo više znaju ne dođu do izražaja i mi baš u takvom svetu živimo. Ja mislim da kad se osveste ljudi, ali to se širimo, stvarno mi smo dovoljno o tome pričali, treba da počne u svakom pojedincu, dakle da čovjek sam sebe osvesti, dakle, da on shvati ko je on, da one druge ljude ne dira, što bi rekli, da ih puste, da i oni shvate, da on to ne radi na silu, znači da neko nas ne osvešćuje na silu, kako kažu naši predsjednici, treba promeniti svest našeg naroda, da to ne radi na silu i da ga ne osvešćuje na taj način, što će mu nametnuti neki, na brzinu neku svest kroz školski sistem. Da li moguće da se osvesti čovjek? Na silu. Može. Znači, jer to promeniti svest. Ako ti je neko napravio tebe da nisi to što jesi, a ti više ne, vi toga više nisi svestan. Nije osvećivanje u smislu da postaneš. Nije u nekom univerzalnom smislu, ali jesu u suštini da je on tebe promenio potpuno, nisi više to. To kada uđeš recimo u Evropsku uniju, pa onda on tebi kaže ove sve standarde, kako da razmišljaš, promeniti informacije, sve to, ti u stvari više nisi to. Kaže, ti si sad recimo Evropljanin, onaj Amerikanac, on je bio dojuče Britanac, on je bio Francuz, sad je
Amerikanac i kaže ovo sad zaboravi, do sad možeš da budeš to, od sad ne možeš. I ako, ako sledeća generacija, o, recimo to se nama događa, odu ljudi u Francusku, promeni ime i prezime da bi se prilagodili, a posle toga deca više ne govore srpski, nego govore francuski jezik. Sve se to transformiše u njima, sledeća generacija njih se i ne spominje, svi kad bili Srbi, ili im kažu da to nije u redu da se spominje, da više on postaje nešto drugo, što on suštinski nije. Dakle, i on nema svest o tome da je nekad bio nešto drugo. Vi ste... Znači, menja mu se svest. Vi imate stav jer nije da je svestan. Jezik vrlo bitan, da je pismo vrlo bitno i da je to nekako genetski predodređeno. I da jednostavno kad se promeni taj, evo recimo kad, što kažete, naši ljudi zaborave svoj jezik, ili bez obzira bilo koji ljudi zaborave svoj jezik, svoje poreklo, oni prosto idu na neki način protiv sebe, zato što to nije u njihovim genima, jednostavno ne mogu da razumeju tu logiku ili tu strukturu tuđeg jezika, tuđeg pisma. Ja, da i moja logika je isto zasnovana na analogije. Dakle, ja smatram ako smo stvoreni svi različiti, da treba da ostanemo svi različiti. Znači, da ne treba sad da se poistovećemo. Dakle, ne napraviš od različite boja sivu boju, nego da ostaju različite boje. Da ako je neko napravio cveće, da ne napravimo jedan cvet za koji mislimo da je univerzalan, pa ćemo sad da gajimo samo taj cvet, a sve ostalo možemo da uništimo. To važi, znači, i za pojedinca. Pojedinac treba da ostane to što jeste, a važi i za narode. Mi, sve su to neke skupovi koji dođu do onoga što bi rekli Jungovo kolektivno nesvesno. Dakle, negde smo mi i na duševnoj, pojedinačno duševnom nivou unikati, ali smo negde i u skupovima unikati. Dakle, i čak se porodice razlikuju od drugih i sve to. Ja mislim da je to znači, bogatstvo. Narodi, bogatstvo je da ti sačuvaš svoju samobitnost. Onda se uništava i čovečanstvo. Tako je. Dakle, ako vi jezik treba, nekom je palo na pamet da prvi jedan jezik, ja nikad nisam imao problem sa tim. Znači, mislim da treba da u komunikaciji sa drugim ljudima da nađemo najbolji način komunikacije, ali da zadržimo svoj jezik. I tako se i događa, da ja, u mojoj praksi je tako, da kad razgovaram sa Rusom ili sa Englezom, ja govorim svoj jezik i on govori svoj. Sad je bio pre neki dan Aleksandar Savin ovde, naučnik, bio sam na njegovom predavanju i on je predavao engleski, na engleskom jeziku i svi su tu slušali na engleskom. I on je, kada sam završio, kada je bilo pauze, ja kažem, a što ste vi kao Rus govorili Srbima engleski, a niste govorili na ruskom jeziku? Dobro. Ja kažem, evo nas dvojice ćemo razgovarati, vi govorite ruski, ja ću govoriti srpski i razumećemo se. Znači, nije u redu da vi razgovarate sa Srbima na engleskom jeziku. I onda pitam njih, ko ovde zna ruski jezik? Niko ne zna. Niko ne zna ruski jezik. A ja sam učio i ruski i engleski. Isto sam američkom vojnom atašeu, kada je pitao da li znam na engleski, ja sam rekao učio sam na engleski. Pa što ne govorite engleski? Zašto ste vi došli u Srbiju i lepo je da vi govorite sad srpski kao što ste lepo naučili. Od mene kao Srbina možete naučiti još bolje srpski jezik, a kada ja dođem u Ameriku ja ću govoriti engleskim jezikom. Znači, prosto radi tog uzajemnog poštovanja, jer ja vas poštujem i ja želim da vi naučite još više srpski. To nije nekakvo fraziranje, nego govorim, to bi bilo lepo. Svako govori svoj jezik, ima zapis na svom jeziku, molekulu DNK, razume ga njegov organizam. Zašto, ja sam to isto naučno govorio o tome, nisam ja to govorio zašto ja volim i iz političkih razloga, tako nego zato što znači, su to... Znači, smatrate da, recimo, Srbin ili, evo, recimo, Engles ili bilo da, koji... Svako treba na svom jeziku. Može da razume stvari najbolje na svom jeziku. Tako je. I njega razume njegov organizam, da, jer smo pričali o umnosti. I da izrazi na svom jeziku. On mora da misli na svom jeziku. Normalno. Znači, on mora da misli na svom jeziku i da se obraća svojim ćelijama na svom jeziku. Praktično ne može da misli na
drugačiji jazik. Ne treba, znači, ne treba da dođe do onog savršenstva, kaže, ja sam sad naučio toliko engleski jezik da mislim na engleskom. Ima to njih koji kažu, tek si naučio jezik kad počneš da na tom jeziku da misliš, a dotle da nisi naučio jezik. Ja znam... Je li to moguće? Jeste. Da misliš na tuđem jeziku? Može, da, pa to ljudi rade. Toliko se trude da nauči strani jezik da... Neka mu to bude, to je onda drugi. Napravio je dva jezika u sebi, ali je problem tome komunikacije sa samim sobom. To je pitanje šta je misao uopšte, to ćemo... Pa misle da, to posebno, to najviše i u ovom. Jeste. I to je vrlo, znači, pišet ćemo spoznaju o tome šta predstavlja misao i na osnovu toga šta predstavlja svest, razum, um, emocije i tako dalje.